Evo ga, aj. Kako prašnjavo! Ja! Gripa nema. Oko, pa, opet oko. Ajde. Ne možeš stati. Da, da. Kako je sklisko? Da, da, kažem ti. Ja debil bez gogla. Hvala. Hvala. Ja debil bez gogla išao. Šta će meni gogla? Eto kurac. Hvala. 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 Da ste vidjeli koliko ljudi sam. Jebalo vas, ostanite doma. Opa. Gutao sam se prašine. Hvala. Hvala. Ajde. Radi. Bok. Nisam stigao zakočiti. Aj. Jebote, overjump. Kurac. Koji bog. Niš jebeno ne vidim. Znači ja se ne smijem voziti iza tebe. Hvala. Sorry. Bacio me korin. Sad gledaj lajnu.
O da, ja ću malo staviti razmak. Op! Ja niš ne vidim, Ajde, pomakni se. Ajmo ko der. Reši. Da. Pazi, drvo, stani. Štap te u mašinici. Ujebote. Da si pedalirao, mrtva bi bila. A nije. Kaj! Fuj! Smrdi! Koji kurac je to? Kaj je to? To pogovnim. Valjda nije. Kemberčić. Idemo na skok. Opa. Sada ovaj sketchy drop. Tu ga dropaš dole. To je to. Hop. Kember. Čeka to gdje je bila. Šta su tu napravili? Ovo se prelječe. Sam full line. Opa! Ideš? Idemo. O! Insider. Ujebote rupa. Pravi zašto je tam tolika rupetina. Kakve lajne, jebo.